Dobar dan, dragi prijatelji, i dobrodošli u još jedan novi čas Nemačkog na internetu. Ovdje sam ja učenik, vi ste pretpostavljam učenici, ali je pored nas, pored mene je moja profesorka. Ona je izuzetno dobra profesorka, u nju možemo imati povjerenja, tako da sve što se ovdje kaže bit će tačno ili će biti ispravljeno. Moja želja jeste da vi možete da se uporedite sa mnom, da vidite da li učite brže od mene, da li učite sporije od mene, tako da vam to daje jedan podsticaj. Ovo je moj drugi susret sa nemačkom gramatikom. Imamo tri roda, imenice se nalaze u srednjem, muškom i ženskom rodu, isto kao u srpskom, ali nam to ništa ne pomaže, jer smo zaboravili kako smo naučili srpske rodove, davno je bilo. Imamo padeže, uglavnom treba da znamo za prvi, treći i četvrti padež. Tri roda smo rekli. Muški rod ima u nominativu u prvom padežu član der. Srećom, u nemačkom imenice ne menjaju oblik, one su uvijek istog oblika, ali se ovaj član ispred njih menja. Moramo vidjeti da naučimo da menjamo te članove, jer oni pomoću menjanja članova menjaju i padeže. Muški rod der, ženski rod di i srednji rod das. Imamo ovdje 16 imenica, profesorka će mi ih pročitati, a ovdje pored je obeleženo muški rod je sa m, ženski rod sa ž i srednji rod sa s. Moj zadatak jeste da kad vidim da je imenica muškog roda, da je stavim član za nominativ muškog roda. Profesorka, hoćete mi pročitati ovo? Park. Park muškog roda znači der, der park. Küche. Kuhje ženskog roda znači nominativ di, di kuhje. Disko. Ženskog roda di, di disko. Bet. Srednjeg roda das, das bet. Kino. Srednjeg roda das kino. Bus. Znači muškog je roda i bit će der, der bus. Restoran. Srednjeg je roda restoran das, das restaurant. Kafe. Srednjeg roda das kafe. Šule. Šule. Šta znači šule, profesorka? Škola. Škola ženskog je roda, prema tome di, di šule. Wald. Wald šta znači? Šuma. Šuma muškog je roda znači der, der šule, der wald. Wohnung, stan. Ženskog je roda stan di wohnung, di wohnung. Büro, kancelarija. Srednjeg roda das, das büro. Geschäft, prodavnica. Srednjeg roda das geschäft. Schwimmbad, bazen. Srednjeg roda das schwimmbad. Sessel, fotelja. Muškog roda der sessel. Mi ćemo krenuti od ovoga pitanja gde. Kad pitamo gde, gdje si, gdje se nalaziš, govorit ćemo u dativu i to ćemo baš sada uvežbati na ovim istim ovdje imenicama koje smo sada spomenuli u prvom padežu, to jest u nominativu. Dakle, profesorka će me pitati da li se igraš, gdje se igraš, ja ću da kažem igram se u parku i ovo u parku sad više neće biti der park kao što je bilo malo pre. Neće biti der park, nego će dativ sada preći, nego će park sada preći u dativ, a taj dativ ćemo označiti s tim što će ovo der preći u dem. Kad je imenica ženskog roda, u dativu di prelazi u der, a kad je srednjeg roda das prelazi u dem. Profesorka, da li ste vi spremni da me pitate? Wo spielst du? I špile in dem park. Šta je to dem? To je ovo dem ovdje, znači nije der, nego je dem. Zašto? Zato što je dativ na pitanje gdje, dativ od muškog roda, malo pre bio der park, sad je dem park. Znači dalje, profesorka. Wo kochst du? Ich koche in der kuche. U redu? To der sam našao ovdje, vidite. Di više nije di kuche, nego je sad der kuche. Kuhinja je otišla u dativ u treći padež, idemo dalje. Wo tanzt du? Ich tanze in der disco. Isti slučaj kao sa kuhinjom. Kuhinja je bila der u dativu, diskoteka der u dativu. Idemo dalje. Wo schläfst du? Schlafe in dem Bett. Dem sam našao ovdje za srednji rod, vidite, isto kao za muški u dativu dem i dem.
Znači i šlafe in dem bet. Idemo dalje. Wo siehst du einen Film an? Ich sehe einen Film in dem Kino. Dobro? An. In dem Kino. An. Dem, sam opet našao za srednji rod dativ. Idemo dalje. Wo liest du die Zeitung? Ich lese die Zeitung in dem Bus. In dem Bus. Muški rod dativ dem. Dalje. Wo isst du? Ich esse in dem Restaurant. Wo trinkst du? Ich trinke in dem Café. Znači, da li je muški ili srednji, kao što vidite, i za muški i za srednji odgovaram sa dem. Jedino za ženski odgovaram sa der. Idemo dalje. Wo lernst du? Ich lerne in der Schule, kao što rekao, Schule je ženski rod, u dativu je der. Idemo dalje. Gde se šetaš? Wo gehst du spazieren? Ich gehe in dem Wald spazieren. Wo wohnst du? Ich wohne in der Wohnung. Vidite, već kad prođe 10-11 i malo se osjeća, malo i poboljšava se sigurnost, malo prepoznaju se stvari. Idemo dalje, profesorka. Wo arbeitest du? Ich arbeite in dem Büro. Wo kaufst du Brot? Ich kaufe Brot in dem Geschäft. Wo schwimmst du? Ich schwimme in dem Schwimmbad. Wo sitzt du? Ich sitze auf dem Sessel. Wo sprichst du mit Freunden? Ich spreche mit Freunden in der Wohnzimmer. In den Wohnzimmer, zato što je srednji rod, a rekli smo muški i srednji rod dem. I kad prođete ovako 16 puta kroz ovo, još ako dva puta odgledate, već vam to neće biti ništa strašno. Uradili smo pitanja koje počinju sa gde. Znači, samo smo malo, da kažem, počeli taj dativ, međutim moramo da vidimo i šta je s akuzativom. Tu ćemo, u akuzativu ćemo stavljati imenice kad odgovaramo na pitanje kuda, kuda, ili opet kuda ideš, ili tako? Sad će profesor kada me pita kuda idem, ja ću da kažem da idem u park, i to park više neće biti ni u nominativu, ni u dativu, već u akuzativu. A kako izgledaju članovi u akuzativu? Evo ovde, znači za muški rod den, za ženski di i za srednji das. Idemo, profesorka. Pitajte me gde idem. Wohin gehst du heute Abend? Ich gehe, pa sad ću da stavim park koji je muškog roda, u akuzativ. Znači, ich gehe in den park. Ich gehe in den park. U redu. Idemo dalje, sad idemo u kuhinju. Wohin gehst du? Ich gehe, sad je ženskog roda, ich gehe in die Küche. Wohin gehst du? Sad je sad u diskoteku. Ich gehe in die Disco. Wohin gehst du? Krevet je, idem u krevet, krevet je srednjeg roda, kao što vidite, to je ovaj akuzativ das, isto kao u nominativu. Ich gehe in das Bett. Sad idemo u bioskop. Ich gehe in das Kino, isto kao bet. Idemo dalje. Wohin gehst du? Ich gehe in das Restaurant. Wohin gehst du? Sad idemo u kafe. Ich gehe in das Café. Idemo u školu. Wohin gehst du? Ich gehe in die Schule. Evo mi ga, die Schule, ženski rod. Idemo dalje, idemo u šumu. Wohin gehst du? Ich gehe in den Wald. In den Wald. Idem sada u stan. Wohin gehst du? Ich gehe in die Wohnung. Evo mi srednji rod. Die Wohnung. Ženski rod, izvinjam se. Ich gehe in die Wohnung. Wohin gehst du? Ich gehe in das Büro. Srednji rod. Idem u kancelariju. Wohin gehst du? Idem u prodavnicu. Ich gehe in das Geschäft. Wohin gehst du? Opet srednji rod. Ich gehe in das Schwimmbad. Wohin gehst du? Ne može to. Dobro, ich gehe auf
auf den... Ich setze mich auf den Sessel. Den Sessel. Znači, uglavnom, den. To je ono što jurimo ovde. Den i ovde će opet biti das. I-G, in das. Wohnzimmer. I samo da vas malo ohrabrim. Pre snimanja ovog klipa, ja sam isti ovaj klip snimao još jedan puta ranije, međutim, bio je neki problem sa zvukom, tako da taj snimak sam obrisao i sad ponovo snimam isti klip. I velika je razlika u... pošto pričam dva puta jednu tu istu stvar, velika je razlika u tome kako sada pogađam ove članove u odnosu na to kako sam ih pogađao pre pola sata kada sam ih prvi put pogađao. Profesorka, spielst du manchmal? Ja, ich spiele. Wo spielst du? Ich spiele im Park. Igram se u parku. Wo spielst du, gde se igraš? Ich spiele im Park. Im Park, znači upotrebila si dativ, tako, im Park. To je ovo što smo vežbali. And kochst du manchmal? Ja, ich koche. Pitao sam je da li nekada kuva. And wo kochst du? Ich koche in der Küche. Vidite, kuhinja u dativu će biti in der Küche. Mein Nachbar spielt nicht in dem Park. Aber ich spiele in dem Park. Und wo spielst du? Ich spiele im Zimmer. Ona se igra u cimeru, u sobi, a cimer nam je kog roda, izvinjavam se. Da, cimer. Da, si ga imamo ovde na spisku. Ima Wohnzimmer. Znači, sad postoje dve varijante da odlučite da li ćete skraćivati pa ćete odmah govoriti im cimer, ili ćete reći in dem cimer. Ja sam uvek za to da ne skraćujem. Zašto? Zato što da znam šta govori. Tanz du manchmal. Ja, ich tanze manchmal. Sad bi želeo te pitan da li tvoja drugarica pleše. Kako to da uradi? Tanz deine Freundin. I da čujemo. Ja, meine Freundin tanzt. I zaključite, ja plešem, a takođe i moja prijateljica pleše. Ich tanze und meine Freundin tanzt auch. Znači, ich tanze und sie tanzt. Tanzt. Ich tanze, sie tanzt. A da li ti plešeš? Tanzt du. Tanzt du. Znači, cela promena je bila ich tanze, du. Du tanzt, er tanzt. Er tanzt. Kako ću da vas pitam, do koliko sati ste spavali jutros? Bis wie viel Uhr hast du heute Morgen geschlafen? I reći ćemo, ja sam spavao do 10 sati i habe, bis 10 ur geschlafen. A da pitamo do koliko sati je spavao komšija. Bis wie viel ur hat der Nachbar geschlafen? Bis wie viel ur hat der Nachbar geschlafen? I reći ćemo da je on spavao do 7 sati. Der Nachbar hat bis 7 ur geschlafen. Was hast du heute zum Mittag gegessen? Was hast du heute zum Mittag gegessen? Namerno sam stavio u ovom zadnjem delu klipa malo vežbi sa glagolima, jer sam i rekao da ćemo glagole naučiti, promenu glagola ćemo naučiti slušanjem, ne kompletno, ali ćemo naučiti slušanjem, zato uvek treba slušati glagole malo po licima i ne truditi se toliko da ih zapamtimo odmah, jer moramo da odlučimo ili ćemo imenice ili ćemo glagole, ako ćemo jedno i drugo, teško će da bude. Tako, to je toliko od mene za ovaj drugi gramatički klip, pa se vidimo uskoro. Hvala vam veliko, doviđenja.